Dobro jutro, poštovani gledalci. Ovoga jutra ćemo zaviriti u svijet mašte i to ćemo ući u dom mašte, kućerak mašte. Sa nama je Jelena Tomić, divna dama koja je pokrenula, da kažem, posao iz ljubavi prema muzici i prema deci. Je li tako? Dobro jutro, Katarina, tebi i tvojim gledalcima. Upravo tako. Zašto kućerak mašte? Pa zato što kada sam razgovarala sa decom kao profesorom muzike, mašte, iz mašte se pokreću mnogi, da kažemo, poslovi. Deca maštaju o nekim svojim postignućima, ciljevima i na kraju ta vizualizacija, da kažemo, od malene i dovede uz taj rad i napredak do nekih ciljeva. I zapravo maštom stvaramo mnoge stvari. To mogu da budu kreativne, da li su to neke kreativne radionice ili se deca bave nekim drugim aktivnostima, muzikom. Kada ih uvedemo u svet mašte ili napravimo tako neki program koji je maštovit, deca kroz igru sve to mnogo lakše upijaju. To je važno, da decu motivišemo, jer su danas deca previše fokusirana na ove nove tehnologije i treba malo da ih odvojimo od tih telefona, tableta i da ih naučimo da svojim rukicama mogu da nešto stvore. Tako, upravo tako, i primijetit ćemo da već deca u tom nekom ranom periodu, ako već pričamo i o muzici i o drugim aktivnostima, veoma često sa 3 godine, kada vidite dijete koje su onako srdečno ili klavir, pogotovo u kućerku mašte, zalete se i svi vole da sviraju. Mada neretko kada počnemo sa njima da radimo, primećujemo da deca ne otvaraju šake, nego uglavnom sviraju sa 2 prstića. Ili sa ova 2 prstića, sad zbog telefona. Tako je, ali kroz neke druge aktivnosti, da li je to klavirska radionica ili muzička, decu učimo da prosto otvaraju šake, da li ćemo koristiti neke različite ritmičke brojalice ili da se pesma prati muzikom, pa to je uglavnom pjesak dlanom od lani ili korišćenjem ruku udara od telo, noge, znači različite vežbe, i onda deca nekako postanu i opušteni. Na taj način se, da kažemo, i razvija i ritam i puls i sve ono što je potrebno za dalji razvoj. Jesu li deca manje nervozna kada rade takve stvari, kreativne, kada rade nešto svojim rukicama, a da nije držanje telefona? Pa, mogu reći da, pošto je ta vrsta aktivnosti, uglavnom usmerava decu da budu pažljive. Ukoliko vi imate, na primjer, jako dobru metodiku časa pripremljenu, i ako je to sve interesantno, interaktivno, zabavno, znači, deca ne dopuštaju da vama da imate slobodno vreme da im bude dosadno, već to mora da bude veoma precizno uređeno, da vi znate koji su njihovi ciljevi i onda su oni veoma aktivni. Ali jako je teško kod dece pridobiti i tu pažnju, jer mnoga deca, pogotovo dečaci, oni su više onako, da kažemo, drugačiji od devojčica, imaju tu narav koji je temperamentnija. I onda... Oni bi u bubnjeve da udaraju. Oni vole bubnjeve, imamo i to, naravno, i to smo... U kućerku mašte imamo i trube, bubnjeve, zvečke, igračke, razne. Tako da, uglavnom, deca postaju smirena, vesela, razigrana uz pesmu, igru, ritmičke udareljke, bubnjeve, kao što si navela, i taj celokupan program koji je osmišljen za taj čas. Vi ste muzički pedagog. Tako je. Završili ste muzičku akademiju i onda, kako to već ide, rad u školi je vrlo onako, da kažem, egzaktan, postoji plan u prosveti i tako dalje, ali vi ste želeli nešto da bude drugačije, pretpostavljam, i zato ste odlučili da otvorite svoju, ne mogu da kažem školu, ovo je više kao neki boravak, kreativni centar gde deca zapravo mogu da se uče lepim stvarima. Tako je, ja sam želela da pokrenem tu inicijativu, da se fokusiram na decu koje su male, iz prostog razloga što danas se retko čuje dečije pesme, što na rođendanima, što na nekim proslavama. Deca čak sa 3 godine, kada dođu, ja sam dugo vremena i provela kao dečiji pedagog, zapravo dirigent hora, primetila sam da deca ne znaju već sa 3, 4, 5 godina nijednu dečiju pesmu. I onda mi je to bila neka kapisla da zaista treba nešto uraditi, jer je muzika veoma delotvorna, pogotovo svako će, to nema veze sa sluhom. Znači, to je isto kao kada se bavite nekom sportom, jedan upisujete dete na sport, ali to ne znači da će vam postati vrhovni sportista. Tako i za muziku nekako se tu prave neke barijere što se tiče da li neko mora da ima sluh, ne. Zapravo muzika je jako delotvorna zato što svi roditelji postavljaju negde već sa godinu dana slike deteta kako uz muziku igra.
igra. Ili devojčice ili dečaci već sa 3 godine imaju razvijenu svest pa vole da upišu nešto što je vezano za muziku ili prati muzička podloga. I onda sam ja došla na ideju da zapravo muzičke radionice su negde veoma interesantne, jer vi na muzičkim radionicama, osim što deca razvijaju inteligenciju, motoriku, socijalizuju se, danas mnoga deca ne idu ni u vrtić, pa su samim tim i kada dođu u društvo, njih to, kao što si malo pre navela, opušta, postoje onako smireniji. I muzičke radionice su jako dobre zato što deca mogu tu da nauče veliki broj i dečjih pesama i da razviju ritam, jer sve ovo ostalo možete razviti, ali nekako taj puls ritmički kroz te brojlice, kroz tu pratnju, to se postepeno uči. Jer mi možemo sad da pričamo, da bucketamo prstima ili nogom kod dece, to su sve aktivnosti koje se uče postepeno. Isto tako radimo i muzičke bajke, spajamo dramu, glumu koja prati muzika i sve su to neke aktivnosti koje sam ja dosta pratila ranije. Šta to rade profesori koji su, da kažemo, rade na zapadu ili negde u naprednim zemljama Evrope, i taj neki primer je meni poslužio kao model da treba nešto kreativno da se napravi ovde, naravno, kod nas u Srbiji i u Kućerku Mašte. Vi ste misionar u suštini? Koliko dece, recimo, bude na jednom času ili... Videla sam jedan snimak na internetu gde vi svirate, a oni svi legli na pod. Jo, jeste, to je... To je predivna slika. Jeste, to je... Obuzdali ste njih. Petro, šestero je bilo u tom trenutku. Tako je, to je muzička bajka, ono što smo pričali. To je nova metoda da zapravo deci ne govorite šta će oni da rade, nego pričate im priču i oni kroz tu priču treba da reaguju. Da li će da legnu, da li je alarm zvonio, pa oni sad ustano skoče i prate tu radnju. I to je ono što prati tu celu priču, da deca zaista u tim aktivnostima, kada je drama, gluma i muzika spoj, oni su veoma pažljivi, ali cilj svake... To je interakcija. Jeste, to je interakcija i svaki čas je interaktivan, ali hoću da kažem da cilj za te muzičke bajke stoji muzičko pesmenjavanje. Znači, nije ta bajka nešto što je slučajno, nego deca su se na taj način kroz tu bajku upoznala sa visinom registra u muzici. Gornji, visoki, donji, ali smo to poslužili kada sviramo visoke tonove, da oni se uhvate kao za dugmiće koji su gore, za duboke kao donji dugmić na majici i tako dalje. I postoje još NTC radionice koje se koriste isto na muzičkom, da je jako bitna i slika, ono što deca vide. Pa se, na primjer, koriste skrivene slike kada učimo tonove. Na primjer, oni kažu šta vidimo na slici, oni kažu meda je na slici, ja kažem medo, koji se skriven ton nalazi iza reči medo, treba da nauče da je to ton do. I tako za svaki ton pojedinačno. Igra reči i opismenjavanje. To je divno. Kada čovek sedne i ovako smisli divan metod da prvo sebi pruži neko zadovoljstvo, jer je smislio nešto što može da pomogne onom najmlađem i najslađem biću da bude bolje i pametnije. Upravo tako. Vi ćete uskoro biti majka. Uskoro, da. Očekuje se taj lep trenutak i poželio bih to. Ja se nadam da će taj trenutak uskoro i doći. Prvo dete, tako? Prvo dete, da. Je li prije muzika u trudnoći? Pa prije mi, u svakom slučaju... Kažu trudnica, hormoni i tako to. Može muzikom da se lakše? Pa može da se smiri, da kažemo, beba, zato što ono što je dokazano, to sam ja primetila, da kad slušate određenu muziku, zaista dete reaguje, da prosto... svaka majka zna da ne udara nogicama ili se ne kreće toliko, nego se smiri, a kasnije posle, kada novorođenče postane, onda to ćemo tek da vidimo da ta muzika koju ste slušali za vreme trudnoće zapravo prija detetu i kasnije. Šta vašoj devojčici prija u stomaku? Šta vam? Uglavnom je to neka pop muzika, moram priznati, a što se tiče klasične muzike, primetila sam kad držim časove klavira ili muzičke radionice, da je zapravo dosta fokusirana na to što se radi, jer pretpostavljam da čuje zvukove, ono što je dokazano da bebe sve čuje, šta se dešava u okruženju i da je to smiruje.
divno, je jako dobro. Divno je to upravo što, što vi možete da osetite u prvom licu i da to prenesete sutra na i tuđu decu i na druge dame. Ja sam sigurna da je vaše iskustvo veliko i vaša misija takođe velika. Upravo je i tako. Ja sam to od uvijek želela i nešto što želite odavno, to vam se nekako i dešava i ispuni kad tad. Želim vam sve najbolje u životu. Hvala. I volao bih da imate veliku školu, prestižnu, i da se upravo radi na taj način da naša deca budu nasmejanija, mirnija i vaspitanija i obrazovanija. Hvala vam puno. Sve najbolje vam želim. Dakle, Jelena Tomić i njen kućerak Mašte mene su ovoga jutra nekako inspirisali da se potrudim da ovaj svet učinim boljim, zato što je sve do nas. Svako kad bi se potrudio da nešto promeni u svom okruženju i kod sebe i da svet učini boljim, pa verujte mi, bila bi nam Srbija na prvom mestu u svetu.